Pozdrav i dobrodošli još jedan video parfema na kanalu i još jednu parfemsku listu. Dakle, ušli smo u mart mesec, jedno dve nedelje nas otprilike deli od zvaničnog početka proleća, pa sam odlučio da snimim ovaj video gde ću vam preporučiti neki pet parfema koji ja smatram da su super za ovu sezonu koja nam dolazi. Ja sam već snimio i video za pet parfema koje preporučujem za zimsko vreme, tako da ako vas to zanima, link je u opisu videa. Također, kao i u tom videu, hoću da naglasim, ovo nije top pet parfema za proleće, jer prosto ima toliko parfema danas na tržištu da ja kažem da je neki 5-10-15 parfema najboljih ne bi bilo iskreno, tako da ovo je neki pet parfema koji ja lično preporučujem. Mislim da nikad neću snimiti video na temu top 5, top 10, bilo čega. I također, posljednja stvar, parfemi na ovoj listi nisu poređeni od najgoreg ka najboljem, nego su samo poređeni po ceni. Dakle, počinjemo od najpristupačnijeg pa ka najskupljim parfemom. Najskuplji parfem nije nužno bolji od najpristupačnijeg parfema. I za kraj, sve ove parfeme sam snimio detaljne recenzije, ako vas zanima trajnost projekcija, kako mirišu, note i tako dalje, linkovi za te recenzije se nalaze u opisu ovog videa. I počet ćemo od prvog parfema sa liste, ujedno i najpristupačnijeg parfema, u pitanju parfem Blue Jeans od kuće Versace. I ovaj parfem je ujedno i najslađi parfem na ovoj listi. Dakle, svi ostali parfemi posle ovog su svi na tu svežinu, na taj zeleni šmek u parfemu, a ovaj parfem ima konkretno i malo prisustvo tih slatkih nota. Parfem je pre svega cvetan, ali to cveće upravo to koje mu daje tu slatkoću. Ako hoćemo da opišemo ovaj parfem u dve reči, ovo je sapunasto cvetni miris. Jako lep parfem, meni se sviđa, podsjeća me na neki miris iz detinjstva. Ne znam da li je neka osoba nosila ovaj parfem dok sam ja bio manji, ali svakako jako, jako volim ovaj parfem. I za 75 ml ovog parfema možete ga kupiti za oko 26 evra. Također ostaviću linkove u opisu ovog videa gde možete kupiti parfeme s ove liste, pa vi odlučite koje je vama najpristupačnije i tu ga uzmite. Obično ovaj parfem konkretno kupio Liliju, zato što je tad bio na nekoj akciji, bio je povoljan, ali obično Liliju ovaj parfem je preskup, tako da pogledajte linkove koje sam ostavio u opisu videa. I to je bilo to, idemo sada na sljedeći parfem. A sljedeći parfem na ovoj listi jeste parfem od kuće Armaf i to je njihov Armaf Trenui. Ako treba opisati ovaj parfem, najlakše je reći da je ovo proleće poci, zato što miriše sveže i zeleno, što i ne čudi s obzirom da je ovo ipak klon jednog od najboljih prolećnih parfema po meni, to jest za mene, a to je parfem Green Irish Tweed od kuće Creed i ovo je poprilično dobar klon tog parfema. Također parfem je, pošto je klon Green Irish Tweed, veoma, veoma dopadljiv i sigurno će dobiti komplimente. Ja ovaj parfem nosim kada dođe proleć, kada dođe malo toplije vrijeme, volim da ga nosim na posao i iskreno dobio sam par komplimenata od koleginice i kolega. Sviđa im se prosto ovaj parfem i mogu da ih razumijem, stvarno jeste jako prijetan miris, pogotovo kada napravi taj balon mirisa oko vas, jako lepo miriš u vazduhu, zamislite kako miriše pravi Green Irish Tweed. Tako da, Armaf Trenui, fantastičan prolećni parfem i njegova cena je oko 30 evra, dakle može se naći za oko 30 evra. Treći, ujedno i posljednji dizajnerski parfem s ove listi jeste parfem od kuće Giorgio Armani i to je naravno Acqua di Gio Profumo. Dakle, ovo je jedan parfemski klasik, naslednik i to veoma, veoma dobar naslednik najprodavanijeg muškog parfema ikada, originalnog Acqua di Gio. A kako ovaj parfem miriše? Pa ovo je ona zrelija, odrasla verzija Acqua di Gio. Nekako, zamislite da je Acqua di Gio mlađi brat ovom parfemu, jako je tehnički Acqua di Gio stariji ako gledamo puku godine. Zašto je zreliji, zašto je odrasla verzija Acqua di Gio? Pa to je zbog prisustva tamjana i pačulija u ovom parfemu. Jako, jako lep miris, pomalo mračan, a opet ima tu svežinu u otvaranju, veoma prikladan za prolećno vrijeme. Međutim, nažalost, ovaj parfem je diskontinuiran, nažalost, više se ne proizvodi, tako da malo ga teže naći, ali ako ga nađete kupiti, ja sam uspio da nađem jedan link za ovaj parfem, pogledajte gdje može se kupi i tu je cena oko 100 evra za 125 ml, što opet mislim da je sasvim pristojno s obzirom na to kako ovaj parfem zapravo miriše, tako da Acqua di Gio Profumo definitivno odličan parfem za prolećno vrijeme. A sada pričamo o prvom od dva niš parfema koje se nalaze na ovoj listi i ovaj parfem za koji sam veoma skoro uradio recenziju, pitanje je naravno parfem od kuće Kilian, njihov Vodka Under Rocks. Ovaj parfem miriše, kako ime kaže, kao hladan koktel, dakle parfem miriše sveže, čak i hladno. Morate da ga probate da biste razumeli taj moment hladnoće u mirisu i ima tu zelenu pozadinu. Jako, jako lep miris, fantastično ubledani aldehidi i ambroksan koji mu daju tu svežinu, tu hladnoću. Kilian je jedan od mojih omiljenih niš kuća. Sad, ovaj parfem mi nije omiljen od njih, ja više volim njihove gurmanske mirise, ali svakako vrlo, vrlo dobar parfem za prolećno vrijeme. Trajnost mu nije baš nešto, tako da morate ga probate pre nego što ga kupite, odlučite da li se isplati za vas. I ovaj parfem 50 ml može se naći za oko 180 evra.
I za sam kraj imamo jedan parfem od kuće Roja Parfums i to je naravno njihov parfem Skandal. Dakle, ovo je jedan od mojih omiljenih parfema u kolekciji. Omiljenim je Grand Soir, pa posljednje Guy de Royalude, ali ovo je na nekom trećem mjestu otprilike, barem što se tiče niš kolekcije. Kako ovaj parfem miriše? Pa ovo je bukvalno interpretacija, moderna interpretacija klasičnog fuže mirisa. Glavna nota u ovom parfemu jeste nota lavanda i ona traje od početka do kraja parfema. Dakle, iako je navedena u gornjim notama, ona traje sve vrijeme, uopšte ne isparava. Naravno, posle mu se dodaju još neke note. Parfum inače ima jako, jako velik broj nota, tako da ako neko tvrdi da može da raspozna svaku notu u ovom parfemu, ili malo laže, ili je ekspert i pod hitno da pokrene svoj parfumski brand. Svakako divan prolećni miris. Također, ima dosta prirodnih sastojaka i ono što je barem moje iskustvo kada ga nosim kada je proleće, i ovo je stvarno istina, dešavalo mi se previše puta, jeste da insekti, konkretno pčele, počnu da vas jure. Valjda, ne znam, osjeti to cveće, tu lavandu u parfemu i onih privlači, i bukvalno mi se dešavalo kad idem na posao ujutru da, ne znam, pčela gde mi slete za vrat, tako da to baš nije najprijatnije, tako da budite upozoreni. Ako ne volite insekte, možda ovaj parfem nije za vas. Svakako, najskuplji parfem na ovoj listi, ali ne nužno i najbolji parfem na ovoj listi, može se nađe za oko 200 evra za 100 ml parfema. I to je bilo to što se tiče ove parfemske liste. Opet naglašavam, nisu poređeni po tome koje je najbolje, koje je najgori, samo poređeni po tome koje je najpristupačniji, pa do najskupljeg. Imate recenzije svih ovih parfema u opisu videa, informišite se, testirajte parfeme pre nego što ih kupite, imate linkove u opisu videa za pristupačnije mjesto da možete ih kupiti. Naravno, sve ovo možete kupiti u fizičkim parfimerijama, ali ćete dati 2-3 puta više nego na linkovima koji se nalaze u opisu ovog videa. A ako se vama svidio ovaj video, ako želite još neku parfemsku listu, dajte predlog, ostavite predlog u komentarima i naravno ostavite jedan like. Ako se nije svidio video, ostavite dislike i možda napišite u komentaru kako mogu da unapredimo i sadržaj. Pretplatite se kanala koji će vidjeti neki budući video o parfemima ili satovima, a mi se vidimo kao uvek u sljedećem videu. Pozdrav!